Ko Doberman. Ne mogu biti bolji. Slušaj me, ovako, moraš se presvuć, mokar si cijeli. Moraš se doću, evo, čekaj. Čekaj da druge papuče obuču, moraš se presvuć. Au, šta je ovo, jebote, sunce, egzorcizam. Slušaj, ne ponašaj se ko kurava, neka obuci se drugu robu. Pa šta molim te? I šta, šta ja ti radim? Fran, nemoj da te ja zakaram s dva šamara, neće ti biti dobro. Obuci drugu robu, lijepo se istuširaj, obuci drugu robu i ponašaj se normalno. Ajde! Dolomilice! Dođite! Ajde! Jana, jeste zove Korimilic? Vaš. Zobi! Hoću. Došao sam sebi, ma i ja sam totalno trezan sad, vjeruj mi. Hvala, mogu da se, treba tako. Daj, upalite šporet. Šporet. Pozdravice. Pozdravice. Pozdrav te! Ljubavi, volim te, neka ti spada, da se režiš ovih muka. Ajde, ne zbogu. Ajde, te pozovim, molim. Boremir, sad ću zborem Mirica. Da im zađem oprište. Ne trebiš oprište? Da. Da, to šta? Pusti Boru i Miru, a što sad Boru diraš, neco? A što sad, hoćeš opet svađu, da se Boru svađa s tobom? Nema opet, ajde vidiš. Neco, što te pominješ sad? Zašto? Šta? Što ga diraš sad? To šta je upravo da kaže? Što ga diraš sad, pitam te? Je li te dirao on tebe? Je li dirao on tebe, pitam te? Ja sam ne pitam. Je li dirao on tebe, pitam te? Mogu da umrem odmah.
Znaš šta mu liči o ponašanje, bre? Znaš šta mu liči, bre? Znaš šta ti liči o ponašanje, bre? Znaš šta ti liči, pitam te? Jusuf, zovi za glavnu ulogu, Jusuf, zovi. Jusuf, bre. Mrš u pičku maternu. Ja nisam volim, ja! Mrš u pičku maternu, bre. Brinjam ovde o njemu, bre, ko da mi je, ko je moj brtančić. Ajde, ustaje ga. Grlim ga i ovo, i da će jedeš i ovo. I on meni je, bre, gleda u kameru. Pagi. Mrš, bre, u pičku maternu. Mrš, bre, u pičku maternu. Pa stvarno ti kažem. Nije nam to. Hej, bok te život. Baš ti peca ponosan kad se tako ponašaš. Pa gdje, jedna se ne zrade puta druga s drugi. Pilite, ti nisi pijan. Ja ne vidim lepo, ali vidim prepoznat tvoj oblik. Dođi po mene, molim. Dođi po mene. Da, umeću, sepi. Ja jesmi, sepite. Sad ti ni peca, ni mama, ni tata, niko nije ponosan. Ti je niko ponosan, niko nije bio ponosan. Ja sam najgore dete. Što sam se radio? Šta sam se rodio, pijete, reci! Neco, šta ti je? Neco, šta ti je? Ja imam pravo! Imam pravo da budem iskren! Ana! Ana! Što me odbacuješ? Nisu me odbacili! Nisu me odbacili! Daj ti s njim, molim te. Ana! Daj pa mi vratiš, molim te. Cijelo vaće, grli, grli, grli me i kuće i gledaj u kameru. Gledaj u kameru, Filipe. Šta sam ja ovdje, dete? Dobro, dete, odi. Ja razumem sve to, stalno ga grlim i stalno sve. Sad ću ti jebem, e sad ćeš, e sad ćeš. Dođi. Ustani! Kuški prepiš. Šta glumiš, bre? Ođe mi šama, evo suvijem se! Ustani! Ajde, ustani! Ti mene zajebaj! Nisa! Ustani, ajde! Ja sam gluma, ti nisam bio gluma! Ajde, ustani! Ajde, ustani! Ne cagaj, lepo mi dajte ruku, što ne gurate! Daj, ajde, daj mi ruku! Ne guramo te, nego si sam! Daj mi ruku, ajde! Ajde, daj mi ruku! Ti,